Dobar dan i dobro nam došli u RTS ordinaciju. Nadam se da ste raspoloženi za naše zdravo druženje, jer će kao i uvek biti dosta korisnih priča. Na početku nam u goste dolazi poznati pevač koji je imao problema posle COVID infekcije. U centralnom bloku bavit ćemo se muškim zdravljem, a od urologa ćemo saznati na kojih pet uroloških simptoma uvek treba reagovati. Na kraju jedna interesantna tema, govorit ćemo o kafi, a razjasnit ćemo za koga je ona štetna, a kada ima pozitivan efekat na zdravlje. Ja sam Marija Popović i sa zadovoljstvom vas vodim u još jednu RTS ordinaciju. Verujemo da je virus korona za nama, ali on je i dalje tu. Može napraviti posledice po zdravlje, nekada u toku infekcije, a nekada donese probleme i mesecima posle COVID-a. Borbu sa takozvanim post-COVID-om je prošao i naš gost, a sve o tome će nam sada ispričati pevač Željko Vasić. Željko, dobro nam došao ponovo. Hvala, dobar dan. Hvala što si ponovo sa nama posle više od 7 godina. Da protresemo malo i ove, kako da kažem, aktuelne teme, a to je taj post-COVID koji nas, nažalost, nije napustio. I, nažalost, još uvek aktuelna tema. Da, tako je, tako je. Pričat ćemo sve u detalje. A da li se post-COVID može sprečiti i kako se prepoznaje i tretira, objasnit će nam profesor dr. Branislav Milovanović, neurokardiolog sa Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Profesore, hvala što ste danas sa nama. Treći put, ako se ne varam, tako? Tako je, viđamo se s vremena na vreme da objasnimo i damo neke korisne savete gledaocima. E sada da počnemo od priča pacijenata. Željko, imao si post-COVID koji si srećom shvatio da je post-COVID i reagovao. Kako je sve izgledalo i kakva je uopšte bila infekcija korona? Pa ja moram da kažem da ja to nisam odmah shvatio. Mislim, ja sam malo i sa profesorom razgovarao pre emisije i tako dalje. I da verujem da mnogi ljudi nisu ni svesni šta im se dešava, kao što ja nisam bio svestan. I ja sam imao blagu infekciju, nisam imao ni temperaturu, ni kašalj. Krvna slika mi je bila odlična. Samo sam izgubio miris i ukus. A pre koliko je to bilo godina, na početku ili? To je bilo 2020. krajem. Poenta priča je to vrlo lako prošlo kod mene i izašao sam iz te izolacije i normalno se kretao, funkcionisao. Sa svojom suprugom često idem pa pešačimo po 7-8-10 km kad koliko možemo. Bravo. I onda sam se vratio na taj neki svoj ustaljeni tempo i to je bilo dobro prvog dana, drugog dana, međutim trećeg dana ja sam osetio neverovatan zamor, kao nikada u životu. I sad, s obzirom da ja imam neke probleme od rođenja sa srcem, moja supruga je... A u kom smislu probleme od rođenja? Imam VPV sindrom, znam profesor šta je to. To nije suštinski nešto, Bog zna kako strašno, ali remeti. A šta je VPV sindrom? Profesor, da objasni bolje. Hoćemo narodskim jezikom. Pa da pokušamo da objasnimo onaj prosti. Znači, to je urođeni poremećaj srčnog ritma. Recimo, kada imate urođeno poremećene puteve kojim se provode impulsi, tako da osobe koje imaju taj poremećaj imaju češće aritmije, znači imaju napade lupanja srca, da uprostimo maksimum. Znači on je, da kažem, dobro prošao u tom smislu. Dakle, nisu se često dešavale te aritmije, je li tako? Ne, ja sam morao da reagujem i da kod svoje doktorke Dragane Košević dobijem terapiju, zato što je to postalo učestalo. Dobro. I počelo da mi smeta. Posle korone pričamo da je postalo učestalo? Ne, to je pre toga, pre toga. I hoću da kažem da je supruga bila upoznata sa mojim problemima, sa ta aritmija i tako dalje, što se dešava inače. Tako da je to prepisala tome. Međutim, ja sam stvarno jedva došao do kuće i, Boga mi, jako dugo nisam mogao da dođem do daha, nešto što, kako bih rekao... Nikad pre nisi osetio. Što nisam osetio, da, i što nema veze sa ovim. Zato sam ispričao da ja znam koji su problemi i šta možda mi se desi kada imam tu aritmiju i tako dalje. Ovo je bilo nešto sasvim, sasvim drugačije što ja nisam osetio, noge teške i tako dalje, i tako dalje. I znao sam da je taj problem zakazao pregled i ustanovljeno je da sam dobio upalu srčanog perikarda. I, Boga mi, to me je držalo onako poprilično
dugo. Ja sad ne mogu da kažem koliko mi je trebalo da se vratim u normalno funkcionisanje, jako dugo sigurno, ali za neko onako da mogu da šetam, jer ljudi ne znaju, stepenice nisam mogu da se popnem. Tako da to je vrlo dramatično. Je to bilo nekoliko meseci ili 7 meseci? Koliko mi je trebalo da se vratite u normalu, da kažem? Pa bilo je, Boga mi. Bilo je više od pola godine, sigurno. To je ono što ja kažem. Znači, 6 do 7 meseci i onda ako imate sreće ukoliko se počnete da se lečite i da vodite računa, tek onda možete stati na noge. Mislim, u tom smislu da postanete funkcionalni. To, na jeste, to mislim. Jeste, znači 6 do 7, znači to je vrlo ozbiljna priča. Tako da, zato sam se pitao, znači ne mjesec, dva dana, to je vrlo bitno, znači mnogo duži period. I ona priča kao ajde počnite odmah da radite, to su gluposti. Ja imam dosta prijatelja koji su gubili život jer su počeli da rade, recimo, posle 2 mjeseca od ritma. Moji kolega, znači sad, znači, iako su imali tegobe, znači, priča nije završena. To su vrlo ozbiljna stanja i zato sam pitao. Moje iskustvo, i ne samo moje iskustvo, nego to je i, to se već i znam, znači, 6 do 7 mjeseci da uđete u neko funkcionalno stanje. A profesore, prošle su godine od kad je koronavirus među nama. I sad, kako sada izgleda i taj post-covid u odnosu na one prve godine kada smo se zaista mnogo plašili. Sad je upravo ta pandemija post-covida i morate da imate 3 simptoma. Morate da imate novonastali umor koji traje duže od 6 mjeseci ili po nove klasifikacije engleskoj duže od 3 mjeseca. Vi ste posle 2 mjeseca ušli u taj problem. I to umor koji niste imali u životu, koji vam remeti život. Znači, vi ste se vjerojatno iznenadili šta je ovo, šta mi se dešava, je li tako? Potpuno vas razbije, znači ne možete da funkcionišete. Drugi simptom je poremećaj sna. Ili ne možete da spavate, ili ste mnogo pospani u početku, ili ustajete sa osjećajem neosveženog spavanja. Znači, i dalje ste umorni posle spavanja. Ispavate se, ali i dalje isto. Znači, to je drugi simptom. Treći simptom je takozvani post-SSMLS na engleskom ili pad energije posle fizičkog napora. Ako se izložite nekom većem fizičkom naporu, samo vidite drugi dan, padnete i ne možete funkcionišete. A šta bi bio veći fizički napor? Da li je to da odete do 5. sprata stepenicama? Kako da ne? Znači, svaki veći je fizički napor nego normalno. Recimo, ili trčite ili ne znam šta radite ili se malo više izložite većem naporu. I to su 3 glavna simptoma. I morate da imate još 2, jedan od ta 2. Jedan je recimo da imate kognitivne probleme, a to je vrlo karakteristično za mlade osobe koji se iznenade. Recimo, odmah primete da imaš problem sa pamćenjem, slabija ta kratkotrajna memorija, zatim magla u glavi, slabija koncentracija, zaboravljanje. Imali ste to. Znači, sve smo da... Jeste. Onda je, onda, znači, vi ste ispunili te uslove, onda imate kod velikog broja pacijenata takozvane ortostatske poremeće. To je ono čime se ja bavim. Vrtoglavice neki. Znači, vrtoglavice, gubitke svesti, ustanete, vrti vam se u glavi, lupa vam srce, to je takozvani postronotakarni sindrom. Znači, šta je najzmenije? Vi kad uradite dijagnostiku, recimo, govorim o tome, ne nađete ništa što može da se uhvati. To je ono što je najzemljivije. Jeste i sami pričali da niste naši. Tako je, ništa. Ništa niste naši. I gledajte šta se dalje dešava. Ne nađete ništa i onda odjednom primetite, pošto vam je stvarno loše, javlja se anksioznost, javljaju se fobije, strahovi, depresija, počne da vam igraju mišići, mravinjanje i odjednom doktor kaže, pa eto, sve sam vam, poslao sam vas ovde, sve u redu, ajte kod psihijatra. Pošto ste dobili međuvremenu anksioznost, fobije, depresiju i to je najveća greška. Zato što sve vežete za psihološki faktor, a vi sami znate da ne može funkcionišati, da će imati organski problem. A vama objektivno fizički loše. Da, a znate gde je problem? Problem je na nivou ćelija. Problem je na nivou tih organela koja proizvode energiju, mitohondrija. Sve se vrti oko tih mitohondrija. Znači, imamo problem... U stvari, virus je zadržao u ćeliji. Da, virus je oštetio ćeliju i te organele koja proizvode energiju. Znači, kao kad imate problem sa motorom. Znači, nemate energiju, ne možete proizvoditi energiju. I vi imate infekciju. I vi treba da se izborite s tim i organizam treba da se izbori. Ako se ne izborite, imate, znači, vi ste u toj prvoj fazi i ta prva faza je ključna. To je ono što ja kažem mojim pacijentima. Čim prođe 3 mjeseca i dalje imate tegobe posle virusa, kao što ste vi imali, odmah da reaguju, odmah kod doktora, odmah moram da krenemo sa lečenjem, zato što posle prve faze, znači kad imate to, imate drugu fazu kad ne možete da radite, da nemate energiju, da izdržite 8 sati, izdržite 4 sata i kažete šefu, ja ne mogu, onda vam niko ne veruje. Onda šef kaže, pa eto, obišao si sve doktore, ne veruju vam kući, imaju probleme. A vama teže da lečite u drugoj nego u prvoj fazi? Normalno, čim dođete u drugu fazu, onda pacijenti, pošto im više niko ne veruje, znači odu kod psihijatra, često psihijatar i sam proceni da nije problem psihijatrijski, kažu niste vi za mene, a ponekad i pacijenti dobiju sa pravom lekovi, jer su upadnu stvarno u depresiju, anksioznost. Treća faza je ne možete izaći iz kuće. Ne možete, nemate snage. A vi ste mi rekli da 2 mjeseca niste mogli... Nisam mogao da se krećem. Znači, vi ste 2 mjeseca bili u trećoj fazi, ali ste se izvukli, ali mi oni koji se nisu izvukli,
A četvrta faza je kad ne može ustaniti iz kreveta. Pričat ćemo naravno i kako se rešava ovaj sindrom hroničnog umora i kako lekar treba da pristupi. Ali sada, Željko, da prođemo, što bi se reklo, profesor nam je deo toga i otkrio šta ste pričali pre snimanja, ali da nam kažeš po fazama kako je to izgledalo. Ti si nam ispričao kako je to u prvom trenutku, kako si osetio da je to bio neverovatan umor, da si jedva došao do kuće, ali kako se kasnije situacija razvija. Koliko sam shvatila, to je bilo baš dramatično. Kad ti mesecima nisi mogao da funkcioniš? Pa ja upravo to kažem. Sve je profesor rekao. Znači, u stepenice mi je bio veliki napor. Dakle, svaki fizički napor, da ne govorimo o koncertima, da ne govorimo o nastupima, mislim, to je, doduše, tad smo bili zatvoreni i tako dalje, ali sve nešto što je zahtevalo neki fizički napor, čak i to šetanje koje sam ja praktikovao. Ja mislim da sam godinu dana, možda više, pauzirao. Nisam imao takve fizičke napore. I možda je zbog toga sam se ja malo i sredio. Upravo, zato što ste vi sami radili na sebi i na neki način mirovanje. Mirovanje, što je vrlo bitno. Znači, dozvolili ste organizmu da se oporavi. Da se oporavi, da. Volela bih samo da se vratimo na ovu priču simptoma. Željko, ti si u nekom trenutku i dobio povišen pritisak. Pa da. Kako si otkrio da imaš povišen pritisak? Kako si se osjećao dok je taj visok pritisak trajao? Pa opet je to problematično, zato što ja nisam osjećao visok pritisak. A kako si ga otkrio? Pa slučajno. Baš sam sa profesorom pričao. Supruga imala problema sa pritiskom, a verovatno zato što smo mi tu već treći put, na primer, zakačili koronu. Opet nisam, ona se testirala, ja nisam i tako dalje. Nisam predavao tome, znači, kao preležao sam već jednom, drugi put, kao šta sad imam da... Tako da nisam predavao sad tome nešto važno, si prošlo je to i tako dalje. Ja sam se osjećao normalno i kada ona merila pritisak, kao ide da izmene, ti ne meriš pritisak, kaže, nikada ide kao da ti izmene. I izmeni mi pritisak jako visok, mislim, nešto 180, 100 i tako, koji ja ne osjećam. A tebe ne boli glava, ništa? Ništa, apsolutno ništa. 180 sa... Pa da, 100, 110, ne znam koliko. Mislim, baš je bio onako nenormalno. I ja se još šalim, rekao, ma ne radi ti taj aparat. Ponovo izmerimo, opet nešto malo tu varira, jel, oko toga. Sutradan isto i onda, naravno, zakažem pregled da utvrdim šta i, naravno, uradim kompletnu krvnu sliku i tako dalje. I opet se desi da imam neke parametre koje nikada do tada nisam imao, i holesterol visok, i trigliceridi, i gvožđe visoko i tako dalje. Da, potpuno i metabolički poremeć. Od virusa. Znači, je vrlo zanimljivo kako se uopšte naše telo ponaša. Ja sam rekao da dođe do metaboličkih poremeća, znači na nivou ćelija. I onda se sve bukvalno poremeti. Mi smo u kliničkom centru Banja Luka uradili prvi u svetu analizu tog autonernog sistema našeg softvera, šta se dešava kod COVID infekcije. Mi smo gurali najbolji aparat što postoji, koji se koriste testiranje kosmonauta, i testirali smo 120 pacijenata, što niko nije uradio, i podelili smo jednu grupu koja je imala težak oblik sa zapaljenjem pluća, jednu grupu koja je prošla blaže, da kažem. I našli smo stvarno, ja sam ranije bio šef korone jedinice 8 godina, radio sam sa infarktima. Znam te signale, pošto sam radio sa inženjerima i veštačkom inteligencijom i sve. I gledali smo signale koje smo dobili, recimo, od COVID-a i signale od infarkta od ranije. Bili smo zaprepašeni. Znači, ti signali su bili vrlo neobični i katastrofalni su nalazi. I neki novi signali, recimo znak Mercedesa koji smo otkrili kod težih. Pojavi se slika Mercedesa kod najtežih oblika. Znači, neki signali... To je reklama. Znači, neki... I mi smo to objavili. Mi smo objavili u časopisu Entropija inženjerskom i objavili smo isto također... Čekajte, ali hoćete da kažete da je toliko, da su ti signali toliko dramatični od korone kao od infarkta? Gori od infarkta. Gori? Gori od infarkta. Znači, to hoću da kažu tih prvi 15 dana. Profesor, ali biste nam objasnili na jedan prost način kako u stvari izgleda to neurokardiološko testiranje? Ništa ne boli, to je sigurno. To je ništa ne boli. Ali šta radite? Pa imamo negde oko, da kažem, 19 testova. Znači, tu imate, osnovno je da prate se signali pritiska i EKG-a. I sad, znači, stimuliše se vagus i simpatikus. To su dva dela tog autonomnog sistema. A gde se to testira, izvinite? Postoji neki poseban aparat? Postoji poseban sto, kao hiruški sto. I vi ležite na tom stolu i prvo radite umirovanju, a imate i aparate.
to je već dodatak taj kardiološki koji sam ja i povezao, tako da vi prati se isto vreme EKG, prati se pritisak i prati se najbolje, ako je moguće, pritisak svaku sekunda, to što ste vi rekli da ste dobili pritisak. Dok vi menjate položaj pacijentu... I onda mi menjamo položaj, znači radimo testove, stimulišemo jedan drugi deo sistema, gledamo kako organizam reaguje i onda dižemo pacijenta. Ja u šali kažem, ne smem da sam stanem na to sto, jer kad podinem pacijenta, tu imate razne odgovore i tu tačno vidite gde je poremećaj. I to ono što ste vi rekli, tu vidite da li postoji poremećaj regulacije pritiska, tu smo odmah otkrili kod COVID-a, da postoji pritisak podivlja, bukvalno. Znači, ranije kad ste imali... Od promene položaja. Čim ustanete podivlja, znači ako posle COVID-a, to je komplikacija koja je najčešća, negde oko 50 slučajeva, i oni koji nisu imali pritisak dobiju pritisak, to što ste rekli, a oni koji su imali nizak, onda počinje njima da varira pritisak. A mi smo našli da su oštećeni ti baroreceptori koji regulišu pritisak. I to se vidi odlično. Virus ih je oštetio. Virus ih je oštetio. Virus ih je oštetio, ali ne samo, znači vi to morate... Čekajte, profesor, izvinite, mi smo naučili da visok krvni pritisak je obično posledica nagomilavanja plaka na krvnim sudovima, ali hoćete da kažete da neko ko nema zapušene krvne sudove, sužene od masnoće, od kolesterola, od kalcifikacije itd., da može da ima povišen krvni pritisak na čiste krvne sudove? Da, ja sam imao primere, o to što vi ste mlad čovek, imao sam primere, recimo, osoba gde smo tačno dokumentovana akutna infekcija virusna, da imate, zato što su oštećeni ti baroreceptori koji regulišu pritisak, u tome je poenta. I da bi se oporavili, treba im isto tako 6 do 8 meseci minimum da se oporave. Jer vama tako bilo isto? Pa jeste, suštinski da. Sad ćemo pričati o tome kako izgleda terapija, oporavak od, kako da kažemo, od korone. Ali Željko, kada si otkrio taj visokrvni pritisak, šta radiš dalje? Obraćaš se lekaru i šta su ustanovili? Od čega je sve to? Pa ne, mislim, dobio sam tablete za pritisak. Dobro. Koje nisam želao da pijem. Loš pacijent. Na svoju odgovornost. Da, kao, ovo baš i nije bilo za aplauz. Nije bilo, pa da. Ali mislim, stvarno nisam želao da pijem tablete za pritisak i ja sam se... A jeste nosili Holter 24 sata? Jesam sve. A ja povišem svi 24 sata? Ne mogu da se setim sad, ali oscilacija je bilo i tako dalje. Ali ja se... Ti uplašiš u tom trenutku, jer 180, pritisak je... Pa nisam, meni ne smeta to, nemam džaba neko da mi kaže, ja ne osjećam to. Ja se osjećam dobro, ja nemam nikakav problem. Međutim, ja sam promenio režim ishrane, kompletno, i evo, za godinu dana sam smršao 12 kilograma. I ja stvarno mogu da kažem da sad sam ko beba, što bi se reklo u tom smislu kad je u pitanju pritisak. A u pitanju su male korekcije neke ishrane i šta ja znam. Ja sam nekako logički uvek shvatao da ako više puta dnevno jedem pomalo, da mi je to mnogo bolje, a i bolje se osjećam naravno nego kad ne jedem ceo dan pa se najedeš. I to generalno nije dobro i tako dalje. Ali sam se uveo neki tempo, ja sam inače disciplinovan kada to je potrebno. Tako da sam ja tako to regulisao, stvarno promenom načina života, ishrane i tako dalje. A lekova, da li je u ovoj prvoj fazi kada si imao perikarditis i u ovoj drugoj fazi posle verovatno neke druge, treće infekcije koronom, kad je skočio pritisak, da li je bilo nekih lekova koje si koristio da se oporaviš? Da se oporaviš od tog umora? Da li su pored tih lekova za pritisak bili još neki lekovi? Ne, nisam koristio. A kako ti se onda stvari oporavio? Kako bih rekao, pa odmor. Mislim, ja verujem da je potrebno pustiti organizam da odmori. Ne treba žuriti ni sa poslom. Mora da postoji razumevanje, ako je neko stvarno prežao COVID, iskreno je što je vrlo važno, obično se preporučuje kod tih virusnih infekcija bez glutena, laktoze i, da kažem, tih rafinisanih šećera. Zatim, mora da postoji suplementacija nadoknada ono što vam fali u organizmu. Recimo, kao što je vitamin D, kao što je, recimo, vitamin C se obično daje, zatim vitamini B kompleksa i tako dalje. I uopšte, minerali su vrlo bitni. Znate koliko je bitno uzimati kalcijum, magnezijum, selen, našto kod štitne. Znači, mora da bude suplementacija, ali to je samo 10% terapije, što ja kažem. Kažu da koenzim Q10 oporavlja srce. Ono što je bitna stvar, to je ono što ste dobro rekli. To je koenzim Q10, zatim nikotinamid i nukleotin, ADH, kako mi kažemo, zatim acetil, L-karnitin, zatim kreatin monohidrat. Znači, to su substance koje produkuju energiju, ATP, i koje su vrlo bitne. Ali isto mora da znate koje lekove ne smete da date. Imate tačno spisak lekova koje štete mitokondrije. Znači, morate da uđete potpuno u celu tu priču. Ali suplementi mogu da naštete?
mogu i neki suplementi, tako da kažem, vrlo je bitno i odrediti i vrednost, recimo, minerala, vitamina, da ne preterujete, recimo, ponekad možete da preterate sa vitaminima B kompleksa i tako da, i čak i sa vitaminom D, ali, znači, morate da vidite tačno gde je problem. Ali glavna je terapija antiinfektivna, antizapaljenska. I tu pomaže sve što može da pomogne. I onda, recimo, ako je trajalo 3 meseca, treba nam i 3 meseca od prilike da se vrate u funkcionalno stanje. Ali ako prođete 6 meseci, znači, stvarno vam treba više. I kako vreme prolazi kasnije, dođete kod doktora, stvarno treba više. I kod tih težih stanja, kad neko ima, recimo, bolest po 4-5 godina, onda nam treba po 2-3 godine da se vrati normalno. On je malo. Ali ljudi tu gube strpljenje, onda počnu da ne veruju više ni doktoru ako nema efekta od terapije. Ja kažem, ne možete imati efekte posle mjesec, dva dana. Morate da budete uporni, ne možete za mjesec dana da se vratite u normalu. To je ključ. Hvala vam mnogo što ste nam bili gosti, što ste nam sve ovo ispričali. Profesore, hvala na svim korisnim savjetima. Željko, hvala na iskrenoj priči. Vidimo se ponovo. Da ustanovimo da je sve u redu i nadam se da pričamo o tome kako post-COVID nije više tako čest slučaj u populaciji. Vidimo se, hvala vam još jednom. A čuvajte se i pratite signale koje telo šalje. Kada se reaguje na vreme, problem je lakše rešiti. A ostanite sa nama, sledi nam priča o muškom zdravlju. Pre nekoliko nedelja govorili smo o 5 važnih ginekoloških simptoma na koje bi trebalo reagovati. Danas ćemo isto tako proći 5 simptoma, ali za muškarce. Dakle, razjasnit ćemo koji su to urološki problemi koji zahtevaju obraćanje lekaru. A sve o tome pitamo našeg gosta. Sa nama je urolog, profesor dr. Aleksandar Milošević. Profesore, hvala što ste danas sa nama. Profesore, velika je ovo tema, ali za početak da odgovorimo. Ljudi odlaze lekaru kada osete neki simptom. Međutim, postoje situacije kad se lekaru treba obratiti i kada simptoma nema. Dakle, koje su to godine kada muškarac treba da se obrati urologu čak i da nema ni jedan simptom ni neku teškoću? Svaki muškarac, pored onih pregleda u detinjstvu, u pubertetu, bi trebao obavezno od 50. godine da poseti urologa zbog toga što su najčešće oboljenja muškaraca upravo urološka, prostata, bubrezi. I trebalo bi da se uradi jedan screening, jedan mali test, vrlo lak pregled kod svakog muškarca jedanput godišnje, kao što kola vozimo jedanput godišnje na tehnički pregled, to je to. I onda ja često kažem njima, vi sad imate garanciju godinu dana. Šta znači garancija? Garancija da i ako se javi bolest, ona će biti uhvaćena u pravom trenutku i biti izlečena. Nije garancija, se neće, to ne možemo da mu kažemo unapred, ali možemo da ga izlečimo. Naravno, što je kasnije, u stariji čovek treba češće dolazi, nekad i na 6 meseci. Ako pronađemo bilo šta sumnjivo, onda ćemo sigurno zakazati i na 3 meseca ili na mesec dana pregled. Ali to je nešto što bi trebalo svi muškarci da urade. Pregled je vrlo jednostavno. Uradi se tumorski marker iz krvi, prostatični PSA čuveni. Uradi se ultrazvučni pregled i to nam već otkriva da li tu ima nešto ili nema. Profesore, sada će nam se ispisati ovi simptomi koje smo najavili, dakle 5 važnih i ključnih muških uroloških simptoma, da vidimo šta kaže prvi. Prvi simptom su smetnje pri mokrenju na koji bi trebalo reagovati. Sad kad kažemo smetnje pri mokrenju, šta podrazumevamo osim možda nekog otežanog mokrenja, da osjećam možda neki pritisak ili nešto slično? To je češće mokrenje, bolno mokrenje, znači dizurija, pečenje pri mokrenju, nemogućnost mokrenja, to je retencija, i eventualno krv u mokraći, što može opet da bude bolna i bezbolna. Opasnija je ona bezbolna. Kad se pojavi krv, odmah sumnjamo na neki tumor. A kad se pojavi pečenje pri mokrenju, sumnjamo na infekciju. Kod mlađih ljudi je to najčešće posledica tog otežanog smetnji sa mokrenjem su infekcije. I to čuvene STD, znači seksualno-transmisivne infekcije koje čine hlamidije, mikoplazme, ureplazme, pa i bakterije. A kod starijih ljudi, to je najčešće prostata i vešika. Znači slabo zida vešike koji slabi, znači izbacivanje urina i uvećena prostata koji vrši pritisak i na kanal, izvodni kanal iz vešike i na taj način otežava vešici da se isprazni do kraja i to je takozvana retencija urina koja nam je prvi znak za lečenje ili za operaciju prostate. E sada, ja sam svojevremeno pročitala i čula da je recimo i isprekidan mlaz mokraće ili bez kontinuiteta taj mlaz mokraće nešto što ukazuje na problem, pa kažu da recimo ko često noću ustaje da mokri, da je to takođe neki problem. Koliki je to problem i šta bi to moglo da znači? Vi to znate super. Znači, ja skoro i da ne treba da pričam. To je tačno tako. Morate. Morate.
Važne ovde priče imamo, profesore. Znači, taj mlaz mokraće je, naravno, što kažu, mnogo dalji, mnogo više može se izbaziti kod mladih ljudi, jer je mokraćni kanal širok, bešika jaka, prostata mala. Kako ljudi stare, muškarci pogotovo, njima prostata raste, bešika atrofira polako onaj sit bešike i sužava se mokraćni kanal. Znači, mlaz je sve manje i manje. Na kraju mlaz, tanak mlaz pada, što kaže, na cipele, a ako je još gora situacija, onda je isprekidan. Isprekidan mlaz i to je pokazatelj već da moramo nešto da preduzmemo. Nekad tu pomognu samo lekovi, to je prva i to lekovi. Ne govorimo o nelecima kojih ima previše na tržištu. Suplementima, što mi zovemo. Suplementi koji su praktično više placebo efekta, što znači nemaju nekog efekta, dok pravi lekovi imaju nekog efekta i oni mogu tu prvu fazu obolenja prostate da praktično pomognu pacijentu da odlože operaciju. Sljedeća faza posle toga je naravno vrlo komforna operacija, to je endoskopska operacija koja može da se radi transuretralnom resekcijom, znači elektroresekcija. Dobro, što bi u prevodu na neki naš jednostavni jezik značilo da nema reza, da kako prolazite do prostate? Da, ima reza, ali nema spoljašnjeg reza. Rez je unutra, direktno se ulazi kroz kanal mokraćni do prostate i onda se ljušti. Taj unutrašnji deo prostate, otvori se kanal, proširi se kanal, onda bešika lakše to radi. Ti su tako modernizovani aparati da bukvalno mi to radimo u jednodnevnoj hirurgiji, samo one veće prostate zahtevaju 2-3 dana ležanja. Kateter ostaje i pacijent ide sutradan kući, uglavnom, najčešće, i kroz 3-4 dana dolazi da mu se izvadi kateter i on je posle 3 meseca ta rana zarasla potpuno iznutra i on je praktično 7 do 10 godina ima garanciju. Profesore, pomenula sam ja noćno mokranje. Koliko je to ozbiljan simptom i koliko puta ustajanje noću već znači da nešto nije u redu? Znači, to je nama ključni simptom, zato što danju čovjek može koji je nervozan, koji je uzbuđen, može da mokri od straha, od nečega, može često da mokri, a onda ga pitam, a noću spava. I onda znamo da je to psihički stvar uzrokovana, da je to, međutim, kod čoveka koji preko dana lakše izdržava to mokrenje, a noću ustaje, znači, kraće period od sna, početka sna do prvog mokrenja kraće od 6 sati. To je već simptom da nešto nije u redu. 6 sati je nešto što je normalno, ali ako on ustane već posle sat i po, tu može da bude uzrok prostata ili bešika. Znači, ili infekcija. 2 ili 3 puta noćno mokrenje je već... Noći 4 puta i 5 puta. Znači, tu raznih poremeća ima, ali to je već razlog da se ispita, da se uradi ultrazvuk, da se izmere ti parametri koji ima znače i da onda, ako treba, ili lečenje ili operacije. Jasno. Sledi nam novi simptom, kaže krv u mokraći. Krv u mokraći sigurno je vrlo uznemirujući simptom. Dakle, to čovek kad vidi, verujem da će reagovati i hitno posetiti urologa. Ali šta znači krv u mokraći? Može li da se desi da je od nekog, kako da kažem, benignog problema, od nečeg što nije opasno? Da, krv u mokraći, ako je praćena bolom, to je nekako lakše. Ako je bezbolna, bolje da je boli, jel? Bolje, malo boli, onda možemo to povežemo sa infekcijom nekom, sa kamenom u urinarnom traktu i na taj način moramo da uradimo dijagnostiku normalno i onda to može se izleći. Međutim, ako se javi krv u mokraći, to može da bude bezbolna, to je najverovatniji uzrok tumor neki. Ili u bešici, ili u mokraćnom kanalu, ili u bubregu. E sada, profesore, pomenuli smo PSA. To je taj tumor marker koji se povezuje sa prostatom i neki ga redovno rade i prate te svoje vrednosti. Koje su to vrednosti koje vi tolerišete? Dakle, nekada se desi da je malo povišen PSA, pa lekar kaže nemojte se uznemiravati, to je normalno da on malo raste, a kada kažete, evo, ovo su dramatično povišen, nevrednosti moramo reagovati. Znači, on je povezan, on jeste tumorski marker, ali nije specifičan za tumor. On je specifičan često i za funkciju. Može PSA da bude strašno povećan, ali da je prostata u infekciji. Aha, znači da nema tumora. Da nema tumora, nego on je u infekciji. Znači, mi moramo na osnovu nekih indeksa koji se rade uz PSA da procenimo da li je to više zapaljenski ili tumorski. Smatra se generalno da PSA od 0 nešto, koma nešto do 4 bi trebalo da bude normalno. Međutim, imamo muškaraca koji prirodno imaju povećan PSA. A od čega je to? Pa može da bude velika prostata. Velika prostata ima i 7 i 15 PSA koje je normalno. Ali mi onda moramo da sumnjamo, moramo da pratimo pacijenta i da vidimo da li se taj PSA povećava. Ako se on kroz vreme, pored lečenja, infekcije ili davanja nekih drugih lekova i dalje povećava, onda mora biopsija da se radi. Dakle, mora da se uzme tkivo. Uzme se isečak tkivo, prostata da se proveri da li je PSA zbog tumora ili zbog zapalenja. PSA bi trebalo da se smanji normalan PSA sa datim antibioticima, ako je zapalenje u pitanju, ili datim specifičnim lekovima koji deluju na prostatu i smanjuju funkciju PSA.
Volela bih da razjasnimo pre nego što prokomentarišemo sledeći simptom. Šta sve smeta prostati? Od nekih navika koje muškarci rade svakodnevno, pa da možda promene te navike, da nam kažete i naučite nas. Teško je reći baš pravi uzrok oboljenja prostate. Bilo je pretpostavka i pad testosterona, muškog hormona. Pa kažu ljuta, začinjena hrana. Pa dobro, može akutne neke stvari napravi, može infekcija naravno koja je česta ta, u tom delu, loša funkcija, znači pražnjenje mokraćne bešike, može ta kalcifikacija prostate, kad prostata u sebi ima kamenčiće. Od čega se to opet javlja? Se stvaraju najčešće kod nervoznih muškaraca, gotovo svaki muškarac to ima, ali neko više, neko manje. Kod nervoznih muškaraca koji ne opuste svoje sfinktere, svoje mišiće za mokrenje, dovoljno da kad mokre. I onda prave relativno suženje, relativnu stenozu mokrećnog kanala ispod prostate i onda mokraća ulazi kroz otvore u prostatu. Od tog grča koji grča, postoji. Da. Koji ima, kad su, ima mnogo muškaraca koji kad treba da mokre, oni se stegnu, pogotovo u javnim WC-ima. Teško im krene mokraća, onda ona ulazi u prostatu, kalcifikuje i to je praktično pokazatelj da imaju neku i obično ih pitate jeste nervozni jer ima i obično je odgovor da jesu. Evo ja sad shvatam koliko u stvari psihičko stanje ima veze sa muškim, da tako kažem, zdravljem i prostatom, baš dosta. Pa jeste, to je najvažniji u stvari uticaj i na očuvanje prostate i naravno stil života. Ja sad sam došao taksijem, ja kažem taksisti, verovatno imate smetnje sa prostatom. Znači sam način sedenja, sedenje je najisto gora stvar za prostatu. Dobro, dugotrajno. Dugotrajno. Znači, znači kamiondžije, taksisti i tako da je vozači svi, oni imaju često određene probleme s prostatom. Znači za prostatu je najbolje ili leškarenje ili šetnja. Evo da vidimo šta kaže sledeći simptom. Bol u leđima praćen mučninom. Bol je uvek simptom koji će odvesti čoveka lekaru u većini slučajeva. U bolnicu. Ali kad kažemo bol u leđima, na koji deo leđa mi ovdje misli? Deo leđa koji se širi najčešće ga bešici. To je tipičan bol. Kako izgleda? Objasnite nam baš detaljno. Tipičan bol koji se razlikuje od znači kičmenog bola, neurogenog bola, koji se pojačava pri pokretima. Ovo se ne pojačava, nema veze s tim. Može da se pojavi jak bol i u ležećem stavu, u mirovanju. Bol koji je promenljiv. Čas je mnogo jak, pa onda popusti. Znači, kao kolika, bubrežna kolika i može da bude praćen otežanim mokrenjem, pečenjem pri mokrenju i čak i krvi u mokraći. Tako da taj bol odmah nas usmerava ka kamenu ili u bubregu ili u bešici, u kanalu mokraćnom ili u bešici. Opasni su kamenovi koji su veliki, takozvani koralni, koji ispune ceo bubreg, a ne daju simptome. Simptomi nastanu tek kad se javi infekcija. I onda je to obično pionefroza, jedno od najtežih oboljenja bubrega, gde vi najčešće završavate operacijom vađenja tog bubrega. Da. Od kamena? Pa zbog kamena ako se stvori infekcija, jer kamen je podloga, uvek ima bakterije u njemu. I ako nema dovoljno prolaza urina, ne pije se dovoljno tečnosti, taj kamen će zapušiti na neki način taj bubreg, bar na nekom delu, i doći će do stvaranja bakterije. Profesore, sledi novi simptom da vidimo šta kaže. Bol u predelu bešike. Sada molim vas da nas naučite kako ona boli da shvatimo da je baš ona u pitanju. Je li to neko čupanje, stezanje? Bol jeste pritisak, osjećaj pritiska baš tu dole gde je bešika i teranje na mokrenje. Što bi se rekla u donjoj karnici? Znači, osjećaj da će da izmokri, a nema ništa. Urin je zamućen, to je prvo što vidimo. pH je obično urina, to je kiselost ili baznost urina povišena, znači ide ka bazi. Sediment urina, povećan broj leukocita, povećan broj bakterija, mogu da se jave eritrociti u povećanom broju. U akutnom zapalenju pogotovo može krv da se javi u akutnom zapalenju i to bi bili glavni simptomi, znači u urinu. Šta pokazuju povećane belančevine u urinu? Povećane belančevine mogu da pokažu da ima infekcije, znači prepoznaju leukocite, aparat ne zna od čega. I leukocite su belančevine, eritrociti, svi ti sedimenti i može da pokaže bolest bubrega, da su bubrezi propusni za belančevine. Jasno, i treba reagovati. Treba reagovati. U svakom slučaju lekara. Zaslužuju ispitivanje neurologa. Dakle, profesore, evo ga i peti poslednji simptom kaže seksualni problem. Je vrlo opšte, je li tako? I sad mi ćemo ovo pojasniti i detaljno objasniti šta znače sve seksualni problemi za jednog muškarca. Sama erekcija je vaskularni fenomen. Slabost erekcije može da ukaže na poremećaj kardiovaskularnog sistema, jer on zavisi od srca, od krvnih sudova, od arterioskleroze. Naravno da su to organski problemi koji se javljaju u 50 godina, 40 pa nadalje. A čekajte, znači, da li pored kardiovaskularnih problematika impotencija, odnosno izostanak erekcije, može da ukazuje na neki problem sa prostatom? Pa, u principu, tu mogu jedan kratak vid da ispričam. Pacijent
pita doktora, treba da operiše prostatu i pita ga, je ću moći ja posle toga da imam seksualni kontakt? Kaže, pomoći. Te kaže, super, ranije nisam mogu. Tako da... Tako da... Da, čarobni štapić da reši. U suštini nema veze, ali indirektno ima. Ako čovjek ima problema sa mokrenjanjem, mu nije do seksualnog čina. Ali ta dva organa imaju veze sa ejakulacijom, sa količinom sperme, prostata učestvuje u stvaranju sperme, nespermatozoida, testisi utiču za spermatozoide, ali su to organi povezani funkcionalno na neki način, tako da generalno indirektno može da utiče. Da nam kažete, pomenuli smo sada testise. Koji su to neki simptomi koji imaju veze sa testisima, koji ukazuju na neki ozbiljan problem? I na testisima, nažalost, može da se javi karcinom, ali pre toga, šta to može da bude opasno sa testisima što treba da uputi čoveka urologu? Opet kao sve bolesti, bezbolno uvećanje i bolno uvećanje testisa. To je osnovna razlika. Ako se svako uvećanje je patološko. Ako je bezbolno, sumnjamo na tumor maligni. Ako je bolno, sumnjamo na infekciju. Sad sam shvatila, kod vas je bolje da boli. Bolje da boli, na neki način, to je već neki znak da nešto nije u redu. Ali, opično, tumor ne daje bol. To je ono što je opasno. Zato ja kažem bolje da boli. Nije dobro nikako da boli. Šta se dešava? Prvo moramo da znamo da se tumori maligni testisa javljaju najčešće u periodu od 20. do 30. godine. Kod mladih ljudi. A zapaljenje testisa najviše javljaju najčešće kod ljudi sa poremećenim mokrenjem. To su stariji ljudi. Onda im testis otekne, bude jako bolno osetljiv i onda često pribegavamo vađenju testisa. Stvarno? Znači ne može da se reši nekom antibiotskom terapijom? Može, ako se krene na vreme. Pacijent miruje, stavlja ladne obloge da smanji otok i onda može krv da uđe u testis da se bori protiv. Ako je on jako otekao, do njega ne mogu da dođu antibiotici jer praktično nema protoka krvi. Da, smanjena je cirkulacija. Postoji ova druga grupa problema koji imaju veze sa seksualnim problemima, a to je smanjena plodnost, odnosno pada broj spermatozoida i muškarci vrlo često ne mogu da naprave dete. Znači, prirodno, starenjem zbog pada hormona, andropauze, broj spermatozoida i opada. Pogotovo ako su u kojim godinama treba biološki da počne da opada? Pa ono, 40. godine već, čak i ranije počinje da opada. Najveće je to oko 20. godine, 25. Znači i muškarci imaju biološki sat, ne samo žene? Naravno, samo što kod njih to ide spontano, lagano, kod žene to ide naglo, surovo malo. Ali sam pad testosterona na neki način je povezan i sa brojem i pokretljivošću testisa. Određene obolenja kao proširene vene testisa mogu da utiču na njihovu pokretljivost. Ono što sam ja primetio, da inaktivnost, znači IT program, sedenje za kompjuterom, neaktivnost smanjuje testosteron i kod mladih ljudi automatski smanjuje broj spermatozoida. Danas je skoro duplo manji broj spermatozoida prirodnih, zdravih, ali prirodno smanjen u odnosu na generacije pre 30-40 godina. Tako da su i formulari, kad je bio minimum 20 miliona, smanjen na 10 miliona. Duplo. Formulari, da, duplo. Tu je sedenje, neaktivnost, destimuliše stvaranje testosterona, automatski se smanjuje i broj testosterona. Ima li još nešto, profesore, osim tog sedenja što... Naravno, ishrana. Spermatozoidi su najosjetljivije ćelije koje imamo u sebi. Ja kažem pacijentu, ako pušite cigare, oni su više pušiti od vas. Ako pijete alkohol, oni će biti pijaniji od vas. Spermatozoidi. Spermatozoidi, pa normalno, oni su osjetljivije ćelije. Bravo za ovo objašnjenje. Oni su... Plastično i jasno, da. Znači, sve nezdravo. Sve nezdravo što unosimo u telo, to unosimo i u spermatozoide. To znači da su gojazni muškarci onda imaju lošije spermatozoide? Da, gojazni muškarci imaju prvo manji testosteron, jer se u mastima luči neki hormon koji utiče na hipofizu da destimuliše, da gura testis, da stvaraju spermatozoide. Tako da, aromataza neka. Tako da, osnovni predlog gojaznim ljudima da bi pojačali svoj spermatogenezu, ubrzali, je aktivnost i slabljenje. Čitala sam, kada sam se pripremala za ovaj razgovor, i kaže negde da takođe toplota negativno utiče na testise, pa samim tim i na spermatozoide, pa kada je leti, da to ne prija zapravo muškarcima, odnosno spermatozidima. Da li je to tačno? To je organizam lepo rešio, ako to funkcioniše. To su ti mišići koji, kad je prevelika hladnoća, oni uvlače testise u telo ka inguinalnim kanalima da ih greju. Kad je prevelika vrućina, oni spuštaju testise da vise da se lade. Dobro. Najbolje otići na more i laditi ih u vodi. Dobro. I uživati. Tako da sigurno, to su kremasteri, neki mišići koji regulišu visinu testisa.
Tako da je to priroda sama uredila, ako funkcioniše. Neki muškarci imaju urođeno jako dugačku skrotnu kesicu gde leže testisi i to nekad treba hirurški skratiti da oni budu bliže telu da bi mogli da regulišu. Da, funkcionalni su razlozi. Da, i tesne gaće opet mogu da prave problem jer drže testise visoko kad je vrućina. I onda ih i telo greje kad je preterano toplo, ne valja. Znači, moderne ove gaće koje su uske nisu baš zdrave, jel? Nisu baš dobre za test. Trebaju one bokserice malo šire. Bolje bokserice, da. Doktore, za kraj, volela bih da u jednom kratkom odgovoru kažemo šta to jednog muškarca očekuje na pregledu urologa. Dakle, šta je ono što će nužno morati da prođe kada dođe urologu da traži pomoć? Znači, muškarci ne treba da se plaše urologa, treba da dođu na vreme. Čeka ih analiza krvi, znači jedno obično uzimanje krvi i ultrazvučni pregled. Ultrazvučni pregled koji se radi preko stomaka? Abdomena, znači bubrega, prostate, bešike, svih uroloških organa, koji se radi običnom sondom. Preko stomaka, da. Da. Ako se otkrije bilo šta sumnjivo, onda se naravno produbljuje, idu se druge dijagnoške metode koje opet ne bole, skeneri, magneti ne bole. Ako se posumnja na tumor bešike, onda se ide verovatno, to jeste malo neprijatno ili to može da se radi u anesteziji. Ulazi se specijalnim aparatima kroz mokrični kanal i taj tumor se ili skida, ljušti ili se operiše ili... Jasno, kakav je procena lekara. Rektalni pregled, odnosno onaj pregled što se reklo preko analnog otvora, kada se on radi i može li da se izbegne? Taj rektalni pregled je nekad bio jedini način kad nije bilo ultrazvuka, nije bilo tih sonde, nije bilo markera, nije bilo svega. To je bilo obavezno. To smo na ispitu, to je moralo da se objasni sve. On sigurno znači ne samo zbog prostate, on znači i zbog rektuma, zbog hemoroida, može da otkrije dosta toga. On samo za prostatu, kao čovjek nema tegobe neke druge, sa stolicom, sa nuždom svojom velikom, onda nije neophodan. Ako je sve ovo u redu drugo. A može li da ga zameni neka druga metoda? Pa ultrazvuk i taj rektalni eventualno ultrazvuk, ako se radi. Dakle, sonda se stavi analno i pregleda se prostata. Prostata, to je bolji pregled nego rektalni. Da, da, da. Vidite sve što bi se rekao. Sve se vidi ko slika je na dlanu. Jasno. Profesore, mnogo ste nam ponovo dali korisnih savjeta i važnih informacija. Ja verujem da su vas muškarci poslušali i da će poslušati vaše savjete. Hvala vam mnogo u njihovo ime, a mi vas pozivamo da nam dođete ponovo. Važi, hvala vam. Hvala vam mnogo. Drage dame, ukoliko vaši partneri nisu bili raspoloženi da gledaju ovaj intervju, ja sam sigurna da vi jeste, pa im prenesite ove važne savete. A mi prelazimo na priču o kafi. Nova tema RTS ordinacije je kafa, piće koje se koristi na svim kontinentima. Koliko je zdrava i da li je treba izbjegavati, to će nam danas razjasniti naša gošća. Sa nama je Svetlana Stanišić, doktor fizičke hemije. Svetlana, hvala što ste u ordinaciji. Hvala vama što ste me pozvali. Ovo je, kako da kažem, kafa je jedna tema koja izaziva oprečne stavove. Neki kažu kako je nezdrava, neki vole da je piju. Hajde odmah da razjasnimo. Ima li ona ikakva dobra svojstva po zdravlje? Da, ima sigurno. E sad, nažalost, i ja nailazim na raznorazne, to što kažete, oprečne stavove. Neki tvrde da je otrovna, kad već tako, i baš taj izraz koriste, što je meni šokantno, da se upotrebljava za piće koje se najčešće posle vode koristi. Pa, na primjer, neke istraživanja kažu da, što se tiče kancerogenih efekata, kafa može da poveća rizik od raka pluća i raka bešike. A dakle, štetni efekti su sad u pitanju, je li tako? Da, to je, na primjer, evo sad mi to pada na pamet, međutim, ti isti efekti su tipični za pušače, odnosno oni koji konzumiraju duvan, dakle, imaju problem sa rakom pluća i rakom bešike. Dakle, nije samo kafa. Tako da, to je mnogo teško da se odvoji. I iz tih razloga mi danas imamo raznorazne studije. Ja sam probala danas da uzmem u obzir sve moguće što sam našla na tu temu. Da nađemo neku sredinu. Šta kažu ta istraživanja? Dakle, rekli ste da može da se dovede u vezu kod pušača sa razvojem karcinoma pluća, je li tako? Ali šta kažu istraživanja, imali neke dobre efekte? Jer svojevremeno smo od nekih lekara čuli kako ona ipak može imati i neke pozitivne efekte na zdravlje. Na prvom mestu deluje neuroprotektivno, što znači da smanjuje rizik od Alzheimerove, Parkinsonove bolesti. Je li to dokazano? Jeste.
To su brojne istraživanja pokazala i na veoma velikom uzorku. Dobro. Rađene su meta studije, tako da je to odavno poznato. Takođe, deluje pozitivno na smanjenje rizika od ciroze jetre. Stvarno? Da. Dobro. Osim ukoliko uzimate 3-4 grama kofeina dnevno. Dakle, jednostavno pitanje je doze. Dakle, u količini u kojoj se normalno koristi, deluje da dobro. Pričat ćemo i o količinama. Jeste. Onda, na primjer, utiče, naravno, kao što znate, verovatno na ubrzano pražnjenje creva. Između ostalog, verovatno utiče zato na smanjenje rizika od raka debelog creva. Na primjer, smanjuje rizik od raka jetre, smanjuje rizik od raka prostate. To su brojne i to novije istraživanje pokazala. Što smo malo čas baš pričali. Jeste. Utiče na smanjenje gladi. To može nekome da bude korisno ako želi da drži dijetu. Na primjer, i ne prekide intermitentni post ako ste odlučili da napravite pauzu u jelu. Dakle, ne unosite kalorije, na primjer, 12 ili više sati dnevno. Crna kafa neće poremetiti taj intermitentni post. Ako je bez šećera. Da. Sada ćemo razjasniti koji su to štetni efekti kafe po zdravlje i sada ćemo na grafici vidjeti ko bi trebalo da ograniči upotrebu kafe. Kaže, trudnice, osobe sa gastritisom, osobe sa srčanim aritmijama, osobe koje imaju anemiju, osobe koje imaju giht, osobe sa povišenim holesterolom, dakle tu su i osobe koje pate od nervoznih creva, i osobe koje imaju problema sa spavanjem. Naravno, taj kome kafa smeta neće sigurno lako moći da zaspi kada je popije. Trudnice negde i logično, ali zašto su one tako, kako da kažem, stavljene u vrh ovog spiska, zbog čega je njima smeta kafa? Njima smeta kafa zbog kofeina, jer pokazalo se da u prvom trimestru oni koji unose kofein, odnosno više od 2 šoljice kafe dnevno, imaju 50% više šanse za spontani pobačaj. Dakle, što je jako visok rizik. Tako da, osim toga, ja bih dodala i to da kofein, kao što znate, on utiče na mozak. Pa sad utiče i na mozak ploda u razvoju, jer prolazi placentalnu barijeru. I u tom smislu, ja bih rekla da bi bilo bolje, dakle, da trudnice ne koriste kafu tokom cele trudnoće. Tokom cele i također tokom dojenja je dobro ne koristiti kafu zato što se kofein koncentriše u majčinom mleku. Također osobe kada imaju akutnu fazu gastritisa, bilo bi dobro da isključe kafu. Znaju sami da će im smetati. Pravi kiselinu. Dakle, tako je. I kafa može također da ostvaruje interakcije sa određenim lekovima kao što su, na primjer, ketoprofen ili neki analgetici, također antidepresivi, dakle da povećava njihovu potentnost. Tako da ljudi koji koriste te lekove treba da obrate pažnju. Na primjer, osobe sa srčanim aritmijama, na primjer, one koji su skoro imali srčani udar, ali one koji nije jako sklon tome, neki također govore o tome da, na primjer, kafa može da dehidrira. Međutim, kada uz nju unesete dovoljnu količinu vode, ona sigurno neće dovesti do dehidratacije. Druga je stvar ako uzmete, na primjer, dupli espresso, pa zaređate još jedan dupli espresso, pa sve tako. A ne pijete vodu među intervalima i onda napravite problem. Naravno. Jasno. E sad ovde osobe koje imaju anemiju, šta bi to za njih značilo? Je li to znači da kafa utiče na apsorpciju gvožđa? Jeste, utiče na apsorpciju gvožđa kao i druge razne, da kažem, herbalne infuzije, pa između ostalog i čaj zbog svog sadržaja polifenola i nekih drugih materija može da utiče na smanjeno preuzimanje gvožđa iz creva. Tako da ako uzimate crveno meso i imate problem sa anemijom, najbolje je da malo kafu, da kažem, odmaknete od tog glavnog ručka. Osobe također koje imaju giht, na primjer, pokazalo se do duše 4 šoljice kafe da mogu da povećaju 80% šansu od tih bolnih epizoda gihta. Znači, jedna šoljica bi bila prihvatljiva. Tako je. Naprimjer, oni ne moraju potpuno da izbace. Osobe sa povišenim holesterolom, dakle, to je pokazalo se da je mali efekat kafe, ali je primećen i statistički značajan. I u tom smislu, naprimjer, filter kafa koja se sprema sa papirnim filterom. Dobro, to su ovi filteri, je li tako? Tako je. Je nešto što može zapravo da pomogne kod toga da ta filter kafa nema zapravo takve efekte na holesterol. Ja ne znam koliko se često koristi filter kafa u Srbiji, ali sećam se dobro da smo ranije vodili razgovor o povišenom holesterolu ovde u RTS ordinaciji, da je bila priča da domaća kafa sadrži određene supstance, diterpene, koje naročito utiču na tu sintezu holesterola i da toga ima najviše u domaćoj kafi. E sad i moje pitanje, ako ima u domaćoj kafi, a u filter kafi verovatno nema,
U kojoj još kafi ima tih materija koje utiču na holesterol? Ima u svakoj kafi, samo nema u filter kafi. Samo u filter kafi? Samo u filter kafi i to filter kafi posle tog papirnog filtera. Aha, dakle, hoćete da nam kažete i instant kafa, i espresso kafa, jeste, svaka da, ima, da, je li tako? Tako je. E sad, ja ne znam da li je ovaj moj predlog realan da se, recimo, domaća kafa sipa u ovaj filter pa prođe. Verovatno bi to onda smanjilo tu količinu, ali tako, diterpena. I, bi sigurno, samo što ćemo je filtrirati verovatno dugo. Dobro. Ja nisam sad sigurna za kafu, zato što ja sam radila ovaj filtriranje rastvora zemljišta u laboratoriji. Dobro. Pa ćemo sad da vidimo. Meni je trebalo, boga mi, 2 sata da to profiltriram. Dobro. Ali zavisi sigurno i od toga koliko je to, da vidite. Evo ide. Ide polako, da. Zavisi također od kvaliteta filter papira, odnosno koliko su sitne te pore. E, sada će nam se ispisati spisak vrsta kafe i koncentracija kofeina u njima i sve ćemo proći. Domaća kafa ima od 90 do 150 mg kofeina. Naravno, ovo zavisi od vrste kafe i mešavine koja je u tom nekom proizvodu. Espresso kafa ima od 30 do 50 mg, instant kafa 40 do 100 mg, to su one kafe koje se, jel tako, na kašičicu sipaju pa se prelivaju vodom i mlekom. Mm-hmm. Filter kafa oko 95 mg i hladna cold brew kafa, objasnit ćemo šta je to, od 100 do 200 mg. Meni je sad ovde iznenađenje što espresso u stvari ima najmanju koncentraciju kofeina, a čini nam se kao najjača kafa. Pa jeste, da, zato što ima svega 2 gutlje. Ali ovaj, što se tiče kofeina, inače poluvreme eliminacije kofeina iz našeg tela je 4 do 5 sati. Tako da ljudi koji imaju problem sa metabolisanjem kofeina, dakle, trebalo bi možda 8 do 10 sati pre spavanja da ograniče unos kafe, odnosno toliko dugo može da se osjeća. I sad, posle nekih 12 sati, kad smo razvili toleranciju na kafu kad smo postali zavisni, tako je, javljaju se i simptomi apstinencije, odnosno počinjemo da osjećamo uglavnom glavobolju. 400 mg je neka gornja granica koja se preporučuje odraslima. E sad, to zavisi naravno od vaših individualnih karakteristika. Ne morate vi da ispunite tu normu. Da, da ne jurimo 400 mg dnevno. Da. Ali verujem da tih 400 mg ne bi trebalo onaj ko, recimo, ima probleme sa srcem, ko ima probleme sa ritmijama, to smo govorili. Dakle, kod njih ta mera od 400 mg ne važi, je li tako? Jesam dobro shvatila? Tako je, da. Kada pogledam ovu našu tabelu, onda se nekako dolazi do zaključka, ako je 400 mg kofeina dnevno dozvoljeno, da tako kažem, da se ne prekorači ta mera, onda bi to bile neke 2 do eventualno 3 šoljice domaće kafe, ovakve, recimo, ali tako, nekoliko espresa, možda 2 instant kafe, ali ovde kao poslednja kafa piše hladna kafa, odnosno cold brew, u bukvalnom prevodu bi značilo hladno kuvana kafa, i ona ima dosta kofeina, čini se najviše na ovom spisku. Kako se pravi ta kafa? Kakva je to kafa? Mislim, verovatno je ne koristimo često ovde u Srbiji, jel? Pa da, ja sam videla da ima u određenim kafeterijama, dakle, kao hladna infuzija. Pod pritiskom se iz kafe, pomoću hladne vode, jednostavno napravi taj ekstrakt. Da li se zrna natapaju u toj nekoj hladnoj vodi ili kako izgleda? Možemo mi to kući, na primjer, da napravimo? Pa možemo, naravno, da. Napravimo kao, pa ispresujemo je nečim, ali mislim da u stvari imaju verovatno da poseban aparat za presovanje zrna, koji to, tako je, koji će iz toga da izdvoji. I ta kafa je bolja u smislu da ima veći sadržaj antioksidanata. Inače, ali ima i više kofeina. Jeste i nešto, da, ima više kofeina. Nešto na što bismo mogli da obratimo pažnju jeste zapravo akrilamid. Što je kafa više pečena, ja nažalost volim tako te tamne baš kafe za pečene, ona ima više akrilamida koji je kancerogen. Da, koji nastaje tako što se skrobne namirnice obrađuju na visokim temperaturama. Jest. E sada da pogledamo dokle nam je stiglo ovo filtriranje, da tako kažem, domaće kafe, i prilično ide sporo, ostalo je još malo i nisam sigurna koliko bi neko ko
stvarno voli kafu, ko želi da je popije brzo, imao strpljenja ovo da radi, ali kada je zdravlje u pitanju, trebalo bi da imamo strpljenja. Nisam sigurna baš kakva je ta kafa dole što smo je profiltrirali. Dobro. Dakle, da li može da se poredi sa domaćom kafom? Po ukusu jeste, zato što u suštini te suspendovane čestice koje lebde u kafi, vidite, više liče na filter kafu. Svetlana, mnogo vam hvala na svim savjetima i informacijama. Vidimo se mi ponovo ovde u RTS ordinaciji da raspletemo još neke teme. Hvala vama. Shvatili ste, umerenost je ključ zdravlja, pa tako i sa kafom. A mi smo se približili kraju današnje RTS ordinacije. Za kraj nam je ostalo da vas pozdravimo i zahvalimo vam na poverenju. I naravno, pozovemo vas da nam se pridružite za 7 dana da zajednički učimo kako se zdravlje čuva. Do sledećeg druženja, ekipa RTS ordinacije želi vam mirnu i uspešnu predstojeću nedelju. Prijatno!